Radio Plus. Otvoreni radio u otvorenom gradu. Radio Plus. Radio Plus. Plus radio. Dragi slušalci, dobar dan, pozdravi našim gledocima, posjetiocima portala koji će od danas moći da prate naš serijal Pravo na pravdu. Naime, naš radio, tačnije naša medijska kuća u okviru koje su Plus radio i portal Plus online, je i ove godine, zahvaljujući razumevanju Ministarstva kulture, uspela da do sada realizuje jedan projekat koji se tiče invalidnih lica, drugi projekat koji se tiče života i rada romske populacije, tačnije obrazovanja Roma, je u toku. I treći projekat, ja bih rekao da je ovo krupan zalogaj, naš pokušaj da pokušamo da govorimo o putevima pravde, odnosno kako je naše pravo na pravdu. U svakom slučaju, da je pitanje vladavine zakona i efikasnost pravosuđa jedno od glavnih tema za građane Srbije. Efikasnost sudova je glavni pokazatelj kako prava građana mogu biti brzo i efikasno ostvarena, a Pirotski okrug, koji ima trenutno najveću teritoriju u Republici Srbiji, kažem trenutno jer se ponekada nešto menja, ali zbog malog broja sudija, sudske jedinice nisu u mogućnosti da ispune svoje zadatke. Za običnog građanina, samo još to da kažem, vraćanje vere u pravosudne institucije i vladavinu zakona je u direktnoj vezi sa efikasnošću pravosudnih organa. U ostalom, ako hoćemo u Evropsku uniju, onda ćemo ovu oblast morati da sredimo. Mi ćemo danas imati drage gošće ovde. Ovde je gospođa Miljana Ranđelović, koja će danas predstavljati i više i osnovno tužilaštvo. Ja vam želim dobro jutro. Dobro jutro. Da. Očekujemo svak trenutka da dođe Marina Manić. Ona je očigledno zalutala, nije uspela da pronađe naš radio, tako da će doći. Ona će predstavljati i više i osnovni sud. Da, ali će imati podatke o višem sudu, a na liniji je, čemu se zahvaljujem i zbog toga sam vas zamolio da stavite slušalice. Drage dame, na liniji je još jedna dama. Ja ne znam, naše pravo i pravda su u rukama žena, izgleda. Marina Živković je predsjednica Višeg suda. Marina, dobro jutro. Dobro jutro. Da se našalimo na početku, da li je zaista, ako je suditi po ovim gostima, ovde kod mene po ovim gošćama, pravo u vašim rukama? Prvo da vas ispravim, ja nisam predsjednica Višeg suda, ja sam zamenik predsjednika. Dobro, ali tu ste, sad ste broj jedan. Naravno. Pa da vam kažem, niste mnogo pogrešili, obzirom da ja svakog jutra na našem kolegijumu to kažem, da zaista sve više žena počinju da budu sudije i sve više pravda dolazi u ženske ruke, što mislim da je veoma dobro. Sad mi je lakše, ja sam sve obaveze u porodici prenao, sva prava na suprugu, tako da neka se muči oko financije, oko svega, šalu na stranu, ali u svakom slučaju radite jedan veoma težak i složen posao. Vas sam pozvao da na samom početku u uvodu ovog razgovora, ovde je gospođa Jasmina Vidanović, koja je predsjednica advokatske zajednice, koju, nažalost ili na sreću, ne znam, slušamo ovih dana veoma često s obzirom na štrajk advokata. Ona će predstavljati, da tako kažem, ona će biti moderator, odnosno predstavljaće glas naroda u ovoj priči, povremeno pokušavati da neke detalje možda svede u neke relacije ovog običnog sveta. Dakle, generalna ocena vaša, znamo kroz šta sve prolazi sudstvo, u kojoj meri ste vi pravosuđe, u kojoj meri ste vi zadovoljni trenutnom situacijom, o tome će govoriti vaša koleginica kada bude došla, i o broju sudija, i o svemu onome što se desilo, ali jedna generalna ocena. Generalno ocena što se tiče sadašnje situacije u pogledu štrajka advokata ili uopšte generalna ocena? Ne, ostavimo, štrajka advokata će biti posebna tema. Mi je izdvajamo i razgovaramo kao da je nema. Znači, pitate me onako, to je sad apsolutno moje lično mišljenje, pričam o nečemu što je
mimo ovih rezultata rada u koji imam uvid svakodnevno, pošto normalno... Pa dobro, naslonite se malo i na rezultate rada, ali generalno pitanje je koliko je moguće u ovakvim uslovima, sa ovim brojem sudija, sa ovom mrežom sudova, boriti se za pravo i pravdu? Pa znate šta, ja sam inače pristalica stare mreže sudova, koja je po meni bila mnogo bolja, efikasnija, i rezultati rada su to i pokazivali. Nakon reforme pravosuđa, kada znate da se broj sudija umjesto da se smanji, povećao, i znate šta je posledica, kakve su posledice te reforme, mislim da je situacija u pravosuđu generalno malo gora, naročito u drugim gradovima, pošto eto, krećem se po seminarima, obzirom da nas sad edukuju, imajući u vidu da moramo da kao budući član Evropske unije da integrišemo međunarodno zakonodavstvo, implementiramo u domaće, pa onda stalno putujem i vidim koliko u drugim sudovima postoji, da kažem, podela jazna stare i nove sudije, odnosno ove koji su bili ranije, pre reforme i nove. Kod nas srećom toga nema. Mi smo zaista jedinstveni i mislim da je to preduslov, ta naša zajednička borba. Mi svakog jutra imamo kolegijume gde se dogovaramo ko će šta u toku dana, jer smo mi mali sud, znate, po sistematizaciji treba da imamo 10 sudija, trenutno nam je predsednik bolestan, znači trenutno, da ne dužim, imamo 6 sudija koji aktivno učestvuju u radu, a tu su veća i drugostepena građanska materija i krivična, sad imamo i sudiju za izvršenje krivičnih sankcija, imamo suđenje u razumnom roku i mnogo drugih novina o čemu ćemo verovatno da pričamo, pošto eto, vidim da pravite jedan pravi projekt da bi eto, ljude uverili, i treba da se ljudi konačno razuvere da sudovi rade protiv njih, naprotiv, svakog jutra evo tu zajedno se borimo da u toku dana što više uradimo, da završimo svoje tekuće poslove i da se organizujemo za nešto da ljudi ne trpe, da ne dođemo u situaciju da zbog tih suđenja, odnosno suđenja koja nisu u razumnom roku, plaćamo naknadu nematerijalne štete, da zaštitimo državu na neki način i tako, bez obzira na suprotno mišljenje javnog mnjenja ili nadležana. I kažem da vrlo se efikasno borimo što se tiče našeg, pričamo o višem sudu, bez obzira što nas je šestoro, uspevamo da priliv savladamo, ažurni smo potpuno i sve je ok. Međutim, nije takva situacija sa osnovnim sudom koji ima nedovoljan broj sudija, koji je toliko mnogo opterećen. Znači, pričamo o svakom sudiju. O njima ćemo govoriti sa gospođom koja bude došla. Tako je, tako. Vaša nadležnost je na Pirotskom okrugu. Da li je dovoljno šestoro sudija? Pa znate šta, mi po sistematizaciji treba da imamo 10. Međutim, koleginica Olgica Đorić ide krajem ove godine u penziju, tako da smo oslobodili kao i svakog penzionera da ne radi. Predsednik nam je bolestan, tako da u toku ove godine koleginica Nada Manić otišla u penziju, tako da smo mi praktično, kažem, sveli se na šestoro. Ali ćemo tražiti saglasnost da nam odobre da nekog primimo ili eventualno da izvršimo neko preuzimanje. Vidjet ćemo, to još uvek je, kažem, dobro funkcionišemo kako nas je malo. Zaista sam zadovoljna da iskoristim ovu priliku, mada se ja svako jutro zahvaljujem kolegama na razumevanju, na saradnji, međusobnoj, jer mi smo mali sudi, malo se ne svako sve radi, a znači da svako sve mora da zna i da uči, obzirom na ove međunarodno pravo ima primat nad domaćim zakonodavstvom, to znate, i onda samim tim moramo da znamo i nešto drugo. Mi pratimo i odluke suda u Strasburu, moramo i njih mi u presudama sad unosimo. I to morate o tome da vodite računa, da. Da, sve je to nama sad potpuno drugojačije, obzirom na ovo poglavlje 23 koje znate da je sad aktuelno i da možemo. Reci mi, Babušnica, Dimitrovgrad, Bela Palanka, kako ih pokrivate? E pa znate šta, mi nemamo više ni sudske jedinice. Zato sam je pitao. Tako je. Znao sam, da. Da, sem ovo osnovnog suda Dimitrovgrad, koga smo takođe na Mišići dobili, obzirom da je pogranično područje, ovde nemamo, kolegi se snalaze,
ja zaista kažem što se tiče toga, osnovni sud je zaista, ali to ćete pričati sa koleginicama koje su... Imam još dva pitanja za vas, pa ću onda očekivati od Jasmine Vidanović malo da bude kritičnije prema ovome što ste rekli. Da li postoji broj predmeta po glavi sudije, da tako kažem, gde ste tu, da li ste natrpani, da li kad se uđe kod vas se vide one fascikle, ima ih mnogo, to je moje prvo pitanje. I drugo pitanje, kakva je tehnička opremljenost? Ja ću da počnem od drugog pitanja, pošto je tehnička opremljenost odlična. To vam je lakše. Tako je, to mi je lakše i zaista su nam Norvežani mnogo pomogli. Evo sada su tu i Amerikanci koji pomažu u prekršajnom sudu. Međutim, ja sam u kontaktu sa, pošto sarađujemo i sa prekršajnim sudom odlično i da pohvalim i tu saradnju. Inače, svi u zgradi fenomenalno sarađujemo i to je po meni preduslov za uspešno obavljanje bilo kakvog pa i našeg posla. I sada i sa njima, eto, to nešto što nam je falilo, pokušavamo, bez obzira što su oni za prekršajni sud i tu se nekako ovo, i sa njima dogovaramo, tako da je zaista odlično, imamo i novu salu, sve nam je, što se tiče tehnike, imamo i nove monitore, kompjutere, sve nam je odlično, a što se tiče ovog prvog... Sad to, da. Pa znate kako, mogu da kažem da imamo, naravno, predmeti su nam ovo... Fascikle su velike na izgled, što ja kažem teški, ali teški po kilaži, teški su i onako sadržajno, da se malo nasalim. U svakom slučaju, zaista ne mogu da kažem da imamo u ovom trenutku predmete koji stoje. Imamo stare predmete koji iz određenih razloga, opet kažem, o tome će pričati drugi, pošto nisam tamo da razgovaramo o tome, ali mogu da kažem da... se predmeti redovno rešavaju, sada je ovo malo zbog strajka advokata, da kažem, nije slučaj, međutim, nemamo, nismo prenatrpani predmetima, vi znate da, pretpostavljam da znate, da svaki sudija ima svoj sudeći dan, raspoređuje svoj posao i trenutno, pošto ja gledam, naravno, pošto sam zamenik predsednika, svakodnevno imam ovu libru, gledam, svaki sudija zakazuje i nemamo termina prosto koji nije i nemamo predmeta koji nije zakazan što se tiče prvostepene. To je uglavnom krivična materija. U parnicama malo imamo, to je samo određene parnice. Dakle, vi se ne žalite mnogo? Ja se ne, apsolutno se ne žalim, kažem, ali samo zahvaljujem. Onda vam nije potrebno da vam dodaju sudija ako vam je ovo dobro? Znate šta, potrebno nam je, jer kad već imamo sistematizaciju za tog sudija, mi smo preopterećeni, onako, kažem, zato sam se i zahvalila kolegama na saradnji, što svako sve radi, znači i oni koji nisu za taj posao, recimo, kolegi prvostepenik... To ugrožava kvalitet? Ne. Možda bi to Jasmina mogla da vas pita, ali evo, pitaću vas ja, pitaću vas i ona nešto, da? Ne. Dobro. Nisam stekla takav utisak, naprotiv, rezultati su kao što su bili ranije. Na zadnjem sastanku kod predsednika apelacionog suda smo pohvaljeni kao dobri sudovi, čak mi se o tome nije, on je čak kritikovao rezultate rada apelacionog suda Niš, koji je malo, da kažem, takši odnos u ostala. Da, bilo je zamišljeno da vi budete ovde pa da učestvujete u razgovoru, ali s obzirom da ste u obavezama... Da. Ja ću iskoristim priliku da na ovo što ste vi rekli, Jasmina Vidanović, vi se znate, ili tako? Kako, ali ne. Se retko viđate u poslednje vreme, nažalost. Nadam se da će to ipak proći. Dakle, evo da čujemo njen komentar na koji ćete vi možda nešto reći, što je uočila, jer njena praksa je bogata kada je više sud u pitanju. Jasmina, evo, izvolite. Ja prvo da se zahvalim na učešću u emisiji i s obzirom da koleginica Marina Minić još uvijek nije stigla, da bi građani stekli pravu sliku, moram prvo da kažem da je osnovni sud u Pirotu formiran za teritoriju opštine Pirot, Babušnica i Bela Palanka. Sudske jedinice više nemamo, a viši sud u Pirotu... Naša tema sad je viši sud, pa izvolite, gospođi Marini, primetite nešto, recite nešto što je kritički. Ne, ja bih prvo se zadržala na ono što je koleginica Marina kao sudija Višeg suda i zamenik predsednika suda govorila. Znači, Viši sud u Pirotu formiran je za teritoriju opštinskog suda u Pirotu i za osnovni sud u Dimitrovgradu. I Viši sud postupa kao, uglavnom postupa kao drugostepeni sud, a to znači u postupcima povodom žalbi na odluke prvostepenog suda. Naravno, nadležnost Višeg suda odnosi se i na određene predmete gde sudije Višeg suda postupaju kao prvostepeni sudije, ali je taj predmet znatno manji u odnosu na postupke po žalbi.
i bez obzira što postoji manji broj sudija nego što je potrebno po sistematizaciji kako je to predviđeno, uglavnom mišljenje građana, mišljenje nas advokata je tako da Viši sud izvršava svoje poslove o roku. Znači, tu nema nekog zastoja, Viši sud jednostavno nije prenatrpan predmetima kao što je to slučaj kod Osnovnog suda. U Osnovnom sudu itekako fali određen broj sudija, fali više sudija, parničari su posebno prenatrpani brojem predmeta i građani se tu naravno... Marina, kako da tumačim sad ovo, advokat vas je ishvalio. Ja sam očekivao da eventualno nešto kaže, da negde nešto ima, da možda neki predmet kasni ili da se neki predmeti ne obrađuju. Pa ne, to samo dokazuje koliko je advokat objektivan, a inače radi se o vrsnom advokatu, dugogodišnjem advokatu. E sad vi uzvraćate, ili tako? Pa ne, ja zaista izuzetno, to će koleginice verovatno reći, mi imamo divnu saradnju i sa advokatima, pa i to je preduslov za uspešan rad, zaista to mislim. Ako mi imamo advokate koji stranke huškaju protiv pravosuđa, pa mi možemo budemo najbolji sudije na svetu, oni uvek mogu da okrenu. Zamena teze je opet poznata kod nas Srba, koristimo je vrlo često. Znači, i to je vrlo važno kako mi sa njima sarađujemo, a sarađujemo i rekla bi da je to objektivno i iskreno rekla, naravno. E sad, imam još jedno možda najteže pitanje i završavamo razgovor, a to je da li ima pritiska na sud? Nedavno je bilo neka konferencija za novinare, to ću pitati gospođu Miljanu, gde je jedna politička stranka prozvala tužilaštvo i tražila rezultat. Veoma često smo svedoci da ponekad u javnosti, u medijima, neko već presudi nekome, neko već uhapsi nekoga, e tu će sad advokat, ja se nadam da se raspriča. Dakle, u kojoj meri uspevate da budete samo svoji, jer kada budemo jednog dana ušli u Evropu, pretpostavljam da će se to podrazumevati da je tako. Da li vas vuku za rukav, da li vas reću, da li se neko žalio od šestora sudija da je neki tamo političar zvao i rekao, slušaj ti, ali budite iskreni. Je li to mene pitate? Vas, naravno. Da vam kažem nešto, ljudi se uvek pozivaju na političare. Kad god, evo koliko menjam predsjednika Svetu Mančića, kad god je neko tražio razgovor sa mnom, priduživao se na konkretnog sudija, uvek je iznalazio razloge zašto je taj sudija nepristrasan. Pri tome nikad nije spomenuo da on sumnja iz nekih razloga koji su zakonski razlozi za izuzeće tog sudije, nego će on ovo, ono, i uvek prete da će oni idu kod i odmah ministrom prete. Znači, ima toga? Ima toga. Ja ne znam zašto su naši ljudi takvi. Ja uvek pokušam da kažem da ne treba... Jel vi pijete bensedine posle toga kad vam oni, kad vam zaprete? Obavezno pijem, ali mi nije jasno zašto je narod toliko ogorčen i zašto narod unapred, znači radi se o ljudima koji još postupak nisu ni okončali, koji vide unapred da sudi je protiv, koji je simpatizer ili je pripadnik te i te stranke. Zaista nema pritisaka na naš rad, da se razumemo. Mi smo sud koji radi po žalbi, ali radimo i u prvostepenoj materiji. Uvek i u jednom i u drugom imamo i vanredna pravna sredstva kojima odlučuju Vrhovni kasacioni sud i tako. Znači, kontrolišu više instance naš rad. Pa da li bi neko, ja to uvek sebe pitam, da li bi neko zarad bilo čega, pa i bilo kakvih interesa, čak i eto i stranačnih političkih, sebi izloži u nekoj neprijatnosti da sutra se na tog sudiju drugačije gleda zato što bi, ne znam čiji pritisak, apsolutno toga nema. Ja zaista, pričam o sebi, nisam imala nikad pritisak, niti sam imala ono dobronamernu neku inicijativu bilo sa koje strane da to uradim ovako ili onako, možda zbog toga što sam se tako postavila jer ja svoj posao... Imam samo još jedno pitanje, a to je da sad vi kritikujete ili ocenite rad medija. Veoma često se u medijima objavljuju, kako bi tiraži rasli, objavljuju različite informacije. Ja sam starokova novinar i mene su učili da dok sud ne presudi, to je ona pretpostavka nevinosti, da niko nije kriv. Tako
Tako je, znamo za brojne detalje, poslednje uznemiruju javnost, ono sa lekarima. Evo, juče su se neki utrkivali da objave neke informacije. Vi sudije izgleda imate neke svoje novinare, pa kad oni šetuju po hodnicima, vi im gurate podatke kako bi ih objavili. Ajde, kritikujte medije. Odnosno, kažite kakav je odnos sudstva i medija. Znate šta, ja pričam o medijima u Srbiji uopšte. Znači, naravno. Ne pričam o našim lokalnim medijima. Pa dobro, možete da udarite i na nas. Mislim da je nedopustivo i ja zaista prvo kao čoveku, nije jasno, a posle i kao sudi, kako neko može da objavljuje nepravosnažne presude, optužnice. Znači, kad sam ja u jednom dnevnom listu videla, pročitala optužnicu koja još nije potvrđena od strane suda, ja to nisam mogla da verujem. Znači, jednostavno pravi se nekakva, to je nekakva hučkačka politika, bi rekla, pravi se, na taj način se utiče na ljude da drugojačije misle o pravosuđu. Evo, malo da ste se dotakli teme, tužilaštvo radi, ne radi ovo. Pa tužilaštvo je stranka u postupku, tužilaštvo tek treba da dođe do suda. Sad ću tu, Miljana, da se raspriča, ona je do sada čutala, jeste, slušala dosta toga. Jeste, mi smo se inače raspričali i zao mi je što nisam tu, a ja upravo se žurim, pa evo, vidite, zbog toga sam i nisam mogla budem gosta, evo sad već kasno. A sad vam je žao što niste ovde, sledeći put ćemo vas zvati, pa ćemo onda otvoreno govorimo. Tako sad tako. Nećete čuti, ili možete da otvorite portal ako smete, plus online, pa ćete videti i uživo i Jasminu Vidanović i vašu koleginicu Miljanu, jer će Miljana sada malo prokomentarisati ova dva, odnosno Jasmina, ova dva moja poslednja pitanja, a to je kako komentarišu advokati te pritiske političara, prozivke na konferencijama za novinare i kako to izgleda kad neko u medijima već nekoga osudi. Znam kolege novinare koji su u kranu nosi i ceo dan šetuju vašim hodnicima tamo. Tako je. Jel tako? Jeste ih viđali? Ja neću biti u priliku da gledam i slušam vašu emisiju, to reći ću kolegama da to obavezno proprate, a ne sumnjam da će koleginice koje su inače iskusne u tom poslu, znači, da pričaju. I da. Hvala vam. Marina, hvala mnogo. Hvala i slušalacima što su imali strpljenja. Prijetno. Za nas, prijetno. Jasmina, dakle, da prokomentarišemo, Miljana, vi ste slušali, vama je interesantno, tako da se oglasite. Ja sam vam rekao dobro jutro. Dobro jutro. Da, dobro, sad mi je lakše, malo izvinite. Ja sam da prokomentarišem ove dve stvari. Pratite svakodnevno, ima komentara i na to što vi štrajkujete, nije sada tema. Doćemo i do te teme narednih dana, ali kako tumačite to da presude su pre presuda? Da političari izlaze, prozivaju sud, prozivaju policiju, prozivaju tužilaštvo, a da novinari koji ne razumeju da se radi o sudbinama ljudi, sve to jedva čekaju da objave kako bi dobili 20 evra, 30, 40, 50 kao naknadu ili nagradu, i zato neki od ovih žutih listova bude umesto u 50 prodat u 250. Evo, budite tu sad kritični malo. Ishvalili ste Marinu, što je, ja mislim, ne, bio fakat. Ne, nisam ja ishvalila, ja sam samo realno i objektivno rekla o situaciji u Višem sudu. A što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, u svakom slučaju to je neprimereno, nedopustivo je da se u štampi, da se u medijima uopšte pojavljaju presude. Pre svega presuda se tiče samo određenog čoveka i upravo važi jedna prezumcija da niko ne može da bude osuđen pre nego što se utvrdi njegova krivica, pre nego što se sprovede postupak. To što pojedini mediji unapred objavljuju određene presude ili optužnice pre nego što se uopšte sprovede istražni postupak, dešava se da u štampi zaista nailazimo na optužbe, ja bih pre svega rekla na optužbe novinara, neprimerenih novinara. Slobodno udarite po nama, slobodno. Ozbiljno. Čast izuzecima, naravno. Ja to isto mislim. Čast. Na našem portalu i na našem radiju nećete čuti nikada informaciju koja je pre nego da dođe do presude. Tako je, ja zaista smatram da mediji pre svega treba da objektivno informišu javnost, da građani budu objektivno informisani, bez ikakvih dezinformacija i bez ikakvih laži, bez obzira što današnja tema nije protest advokata, mi smo svi svedoci, pogotovo advokati koji smo zaista stručni u toj našoj profesiji, nailazimo na niz dezinformacija koje Ministarstvo pravde
objavljuje, koje ministar Selaković plasira u javnosti i koje nas advokate i te kako pogađaju. To se takođe isto odnosi i na presude i na optužbe, pokud ovo sad je sve to na neki način i politizovano, što je nedopustivo, što je zaista nedopustivo. Imamo, na primjer, sad informaciju, hapse se određeni tajkuni, u medijima se nigde ne pominju imena advokata koji postupaju po službenoj dužnosti u tim predmetima, mada mi pozadinu znamo. To je, da, znači, par advokata koji su po partijskoj liniji delegirani da budu advokati po službenoj dužnosti. A ima i kod vas takvih? Pa naravno da ima u 8.500 advokata, koliko Srbija ima advokata, naravno da se uvek pojavi određeni broj. A ima li partijskih sudija? Partijski sudija, ja ne bih mogla da dam konkretno, ne bih mogla da dam odgovor na to konkretno pitanje. Ne znam. Jednostavno iz tog razloga što nemam takvih informacija. Sumnje postoje. Sumnje zaista postoje da ima partijski sudija, da se sudije imenuju po nekoj partijskoj liniji, ali opet kažem, to su sve sumnje, ne bih ja da prejudiciram i da pričam nešto što... Samo još ovo da vas pitam, pa ću sa uživanjem da razgovaram sa Biljanom, s obzirom da imam dosta toga da je pitam. To znamo, to je poznato, da svako ima pravo da podnese krivičnu prijavu koja može završi u košu i tako dalje, ako je neargumentovana. Mina na klima glavom, ali znam da ne mora bude... Ne klima, nego maša. Maša, da. Tako da, od prijave do presude je dug put, to sam želeo da kažem i zbog toga ne treba žuriti. Sad ću da napravimo malu logičnu pauzu. Miljana Ranđelović je predstavnica osnovnog tužilaštva. Tako? I višeg tužilaštva. Čuli ste malo čas Marinu koja je zadovoljna onim što radi sud u ovom trenutku, imajući u vidu i kakva je mreža i koliko sudija ima. Ja ću vas generalno pitati sada za pravosuđe. Jeste vi u tužilaštvu zadovoljni kako funkcioniše pravo na pravdu, da uzem tu figuru u Srbiji? Pa ovako, ja ću upravo da počnem sa... Uvod da napravim sa primjenom novog zakona o krivičnom postupku i vođenju istrage od strane tužilaca. Dobro. Znači, novim zakonom o krivičnom postupku javno tužilaštvo preuzelo je znatan broj sudskih ovlašćenja i nova procesna prava i dužnosti. Početak primjene novog zakona o krivičnom postupku izazvalo je negativne posljedice po funkcionisanje javnog tužilaštva. Iz razloga jer nadležni državni organi, u prvom redu nadležna ministarstva i državno veće tužilaca, nisu preduzeli nikakve mere da u okviru svoje odgovornosti stvore neophodne pravne, materijalne, financijske, tehničke, smeštajne, organizacione i druge uslove za nesmetano funkcionisanje javnog tužilaštva i sprovođenje nadležnosti javnog tužilaštva i njegove nadležnosti u smislu novog ZKP-a, uključujući i izbor potrebnog broja zamjenika javnih tužilaca, prijem u radni odnos odgovarajućeg broja tužilačkih pomoćnika i administracije u tužilaštvu, odnosno državnih službenika i namaštenika. Dakle, vi u ovom trenutku niste zadovoljni stanjem. Jasmina, šta kažete vi na ovo? Ovo, ja bih rekao, ja smo se malo konsultovali i izgleda da smo u pravu kad smo konstatovali da je pravosuđu u širem smislu potrebna pomoć. I kadrovska i... Itekako, pravosuđu je potrebna pomoć s obzirom na mali broj sudija, fali određen broj tužilaca, dugačak je put od podnošenja krivične prijave, to ste rekli, do pravosnažne osuđujuće ili oslobađajuće presude. Tužilaštvu su data sad prevelika ovlašćenja, ali ja bih pre rekla da su ne u pitanju ovlašćenja, nego prevelike obaveze. Tužilaštvo sada, znači, mora da radi i tužilačku istragu. Pre reforme je to bilo u nadležnosti istražnog sudije. Sad je to u nadležnosti tužilaca. Tužilac mora da piše optužbe, tužilac mora da se pojavi na suđenjima kao stranka u postupku, u krivičnim postupcima. Znači, imamo na jednoj strani tužilaca, na jednoj strani okrivljenog i advokata kao branioca okrivljenog. Moraju da pišu optužbe, moraju da pišu žalbe, znači preobiman je posao. Znači, ja ne branim sad niti sudije, niti tužioce. Govorimo o problemima koji se pojavljaju u okviru tužilaštva i u okviru sudova.
kažem, u Višem sudu nema veliki broj problema, ali zato su osnovni sudovi prenatrpani problemi. Miljana, neki moto ovog celog projekta je u tome koliko brzo čovek može da stigne do pravde. Ovo što ste vi rekli ide u prilog našoj konstataciji da je taj put dosta spor, trnovit, utoliko pre što postoje, naravno, obrada predmeta je nešto što je. Ali evo, sve ovo što ste vi rekli, to su detalji na kojima neko mora da radi, neko mora da popravi, da izmeni. Upravo tako. Pre početka istrage svi su govorili kako će da se u tužilaštvima poveća, znači da se osposobe i kadrovski, znači da se pojača kadrovska struktura, počevši od zamenika tužioca pa do svih pratićih drugih službenika, odnosno zapisničara koji nedostaju u tužilaštvu, što bitno utiče na efikasnost našeg rada. I ako pođemo od toga da je pravilnikom o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta u osnovnom javnom tužilaštvu... To je moje pitanje. Koliko vas ima, koliko treba da vas ima i kako izdržavate? Sistematizovano ovako, 10 radnih mesta, a da su popunjena samo 5, a 5 ne popunjena, to samo govori. Znate. Govorite o višem ili... Ne, upravo sada govori samo o osnovnom tužilaštvu. Dobro, naznačite, tako, da. Znači, u osnovnom tužilaštvu sistematizovane su 10 radnih mesta, popunjena su 5, nedostaje jedan daktilograf, jedan upisničar, jedan tehnički sekretar, jedan IT tehničar, jedan pripravnik. Inače, što se tiče nosioca pravosudnih funkcija, odlukom o broju zamenika javnog tužilaštva, predviđeno je da u osnovnom javnom tužilaštvu u Pirotu ima 6 zamenika javnog tužioca plus tužilac. Trenutno u osnovnom javnom tužilaštvu rade 5 zamenika, od kojih jedan je VF izabran, znači rade 4 zamenika i jedan tužilac. Nedostaju 2 zamenika, što takođe bitno utiče na efikasnost našeg rada, jer imamo, kao što je već i koleginica rekla... Imati taj istražni deo? Posao nam je duplo povećan, ako ne i troduplo, imeću u obzir broj primljenih predmeta, ako hoćete da napravim paralelu, čisto broj primljenih predmeta. U 2013. godini imali smo 1074 KT predmeta i 688 KTR predmeta, a u periodu od 1.1., znači do jučerašnji dan, to sam izvadila iz našeg upisnika, primili smo ukupno, znači, dobro, kako mi vodimo po upisnicima KTR predmete, KTR i KTN predmeta, ukupno oko 2600 predmeta. Ako to podelimo na nosioce javnotužilačke funkcije, to otprilike iznosi po 700 predmeta po nosiocu javnotužilačke funkcije i sama ta cifra vam govori kakva efikasnost u tužilaštvu može da bude. E sad, ja sam odmah da ovo prokomentarišemo, jer ako bi se stiglo, zna se kakav je put jednog predmeta, stigne do sudije. Pogledajte koliko vremena, recimo, treba da se bavi jedan predmet kod vas, da bi mogao, s obzirom da ih imate mnogo, da imate istražni deo sad kao novi namet, da tako kažem, u poslu, a da vas je malo. Kako to vi komentarišete? To sve zavisi od složenosti predmeta, pre svega. Postoje, znači, istrage koje su komplikovanije, koje zahtevaju duži period vremena, postoje istrage koje se relativno kratko završavaju, ali s obzirom na i tekako veliki broj predmeta i na mali broj... Dobro, ali za svaki predmet treba vreme? Za svaki predmet treba, tako je, za svaki predmet treba vreme, svaki predmet treba da prođe određenu fazu u postupku, da bi jednostavno iz tužilaštva predmet izašao do sudije, i tekako je potrebno vreme. I tekako zahteva sve to vreme. Dosta se sporo odvijaju ti procesi, kažem opet, upravo zbog tih teškoća, pre svega zbog malih broja izvršioca i zbog velikih broja predmeta. U situaciji kada imamo jedno opšte osiromašenje, kada je narod ostao bez plata, bez penzija, mladi ljudi nisu zapošljeni, ne rade nigde, znači dešavaju se lutanja po kafićima, naravno da je povećan i broj krivičnih dela, povećan je broj izvršilaca krivičnih dela, samim tim povećava se i broj predmeta u tužilaštvima. I zbog toga, kažem, pravo i pravda su i zaista spori u Pirotu. Miljana, sad smo u raskoraku. Na jednoj strani
rekla je vaša koleginica da se povećava broj, da ima svega i svačega, neću da, a na drugoj strani vi ste, ja vas sad uživljavam da je to toliko suženo, a obaveze, pa vi valjda imate način da podignete glas, da kažete, da zatražite u ovom trenutku koliko vam u osnovnom tužilaštvu, vi ste malo pre nabrajali toliko zamenika i tako dalje, da bi normalno funkcionisalo ostvarivanje prava na pravdu, počinje, da tako kažem, kvalifikacija kod vas. Odatle kreće dalje. Da. Dobro, policija obradi sve to, pa donese vama i vi procenjujete tužilaštvo. Po nalogu tužilca, da. Tako je. Svesni ste te odgovornosti na jednoj strani, na druge ruke... Sigurno smo svesni odgovornosti i pritiska kako i građana koji non stop dolaze u tužilaštvo da se tako interesuju... Tako i političara. Dobro, sad. Političara stavimo na stranu. Ja gledam građane, dobro, to posle. Da, dobro, sa političarima. Okej. A mislim, ja sad uglavnom gledam građane koji dolaze kod nas i koji su zainteresovani za ishod tako svojih je postupaka, i odnosno inspektora i policije koji već i podnose sve te krivične prijave. I da bi funkcionisalo tužilaštvo, mislim, i da bi pravda bila što brža, efikasnija, znači u tužilaštvu prvo bi trebalo se popuniti sistematizacija, stara sistematizacija koja predviđa još dva zamenika, odnosno ili tužilac da se izabere jedan zamenik. I kao što su već zagovarali oni koji su pisali zakon o krivičnom postupku, da će pojačati, znači, tužilaštva nekakvim istražnim sudijama koji navodno treba da pređu, mada nam oni nisu ni potrebni, već bi trebalo se prime novi mladi ljudi iz redova tužilačkih pomoćnika, kojih nažalost i njih nemamo. Imamo samo jednog koji je rastrzan na sve strane, radi, mislim, uskače kad mi ne možemo da stignemo na suđenja, s obzirom da postupamo sada pred dva suda, naš četiri zamenika, i kad ode jedan u Dimitrovgrad, onda nas troje delimo njegove predmete, idemo na sud, pa možete zamisliti kako sve to izgleda. E sad, samo da vas pitam, vaša nadležnost kada je okrug u pitanju, da, kakva je? Što se tiče naše nadležnosti, znači mi postupamo, sada imamo, naš okrug ima dva osnovna suda, osnovni sud, odnosno osnovno javno tužilaštvo u Pirotu, i koje zastupa i postupa pred osnovnim sudom u Pirotu i osnovnim sudom u Dimitrovgradu. Sad to je u toj masi, to samo je dodatno... To je dodatno opterećenje za naše tužilaštvo. Kakva je bila situacija ranije kada je u pitanju ta mreža, da tako kada kažem rani? Vaša? Pre 2010. Jeste. To bi se složila sa koleginicom Marinom, da je mreža sudova i tužilaštva bila mnogo bolja pre ove reforme, nazovi reforme, i da, s obzirom da je postojalo tužilaštvo u Babušnici, a za Bela Palanka je pripadala tada odnosno osnovnom sudu Niš, pa su postupali tužioci iz Niša. Da. Tako da je efikasnost tužilaštva bila daleko bolja, predmeti su efikasnije rešavani, a žurnost bila je... Dobro. Ja ću da pozdravim moju dragu gošću još jedno, Marina Todorović, osnovni sud, sudija, je li tako? Sudijski pomoćnik. Sudijski pomoćnik. Ja sam sad Miljana, Marina, tako da ako budem pogrešio negde, nemojte se ljutiti. Dakle, vi ćete, imate zadatak, govorite o osnovnom sudu, ali i da neke detalje kada vas budem pitao, kažete i o višem sudu, mada smo predsednicu, odnosno zamenicu predsednika malo pre čuli. Ono što želim od vas na početku da vas pitam, to sam razgovarao malo čas i sa Marinom, vašom menjakinjom. Kakva je trenutno situacija u osnovnom sudu? Jasmina Vidanović je ovde kao glas naroda moderator. Kakva je situacija kod vas što se tiče broja sudija, pokrivenosti? Hajmo o tome. Pa ovako, svi kažu da ste vi natrpani, da vas je malo i da je mnogo teže kod vas nego u višem sudu. Jeste, to je tačno. Mi smo i više puta pričali o tome. Naš sud ima trenutno 12 sudija, a da potrebe su za 18 sudija, obzirom da naš sud i više nego preopterećen. Imamo otprilike 25.000 predmeta u radu, što je previše, što je značajno više u odnosu na to koliko drugi osnovni sudovi imaju u zemlji. A prema zadnjem izveštaju Vrhovnog kasacionog suda za 2013. godinu o radu sudova u Srbiji, mi smo zvanično najopterećeniji sud. Znači, imamo najveći priliv predmeta u radu po sudiji, i to iznad prvog osnovnog suda u Beogradu. Znači, prvi osnovni sud u Beogradu je na drugom mestu, iza nas. Recite mi, vi pokrivate
Dimitrovgrad, Belu Palanku, Babušnicu, koje opštine, odnosno Pirot, gde imate? Pirot pokriva opštinu Pirot, Babušnica i Bela Palanka. Počeo od nove godine Dimitrovgrad je dobio svoj sud, osnovni sud u Dimitrovgradu. Međutim, u Babušnici je ukinuta? U Babušnici i u Beloj Palanci ukinute su sudske jedinice koje su postojale u okviru našeg suda, tako da je sada naš sud jedini sud bez sudskih jedinica za ovaj okrug, pored osnovnog suda u Dimitrovgradu. Ova nova mreža nije adekvatna po nama, znači ne ispunjava uslove za neki normalan rad. Obzirom da osnovni sud u Dimitrovgradu ima značajno manje broj predmeta od Bele Palanke, koja više nije ni sudska jedinica. Ali sada takva situacija, šta da radimo, nismo zadovoljni. Nadamo se da će sledeća neka možda reforma da to bolje sagleda ove potrebe, obzirom da i Babušnica i Bela Palanka su opštine sa velikim brojem sporova, jer se radi o siromašnim opštinama i samim tim veliki broj potraživanja mora da se naplaćuje sudskim putem, što proizvodi veliki broj sporova, tako da ništa, Bela Palanka i Babušnica nemaju neki mnogo manji broj predmeta nego opština Pirot. Dok recimo Dimitrovgrad ima znatno manje, a dobio je poseban sud. Sad ću malo se našaliti, da li su ovi u osnovnom tužilaštvu rigorozni, pa sve što stignu oni pakuju i prosleđuju vama, pa vas ima, pa imate više predmeta ili... Ne, nije to samo... Šalim se, naravno. Nije to samo u krivičnoj materiji, to je pre svega u građanskoj materiji problem, mada su i naše krivične sudije preopterećene, znači imaju brojku od otprilike 500 predmeta u radu, što je već brojka za parnicu. A dok parničari imaju preko 750, što je nenormalan broj, znači ne može prosto da se postigne ta efikasnost koja se očekuje od suda. Eto, o tom ćemo u drugom delu emisije. Jasmina, vi malo pre kada ste krenuli da komentarišete ovo što je rekla Marina Živković, odmah ste krenuli na osnovni sud, da tako kažem, gde ste apostrofirali najviše problema. Pa evo da čujem vaš komentar na ovo prvo što je rekla Marina Todorović. To je i naša najveća boljka, boljka i nas advokata i sudija i sudijskih pomoćnika i boljka građana zaista, kada je reč o osnovnom sudu u Pirotu, pre svega kada su u pitanju parnični predmeti. Sudije su prenatrpane predmetima. I tekako je mali broj sudija, koleginica Marina je rekla, sudije sad u radu imaju oko 750 predmeta. Ja samo da podsjetim građane, bilo je i preko 1000 predmeta u radu. Znači, jedan sudija ima u određenom vremenskom periodu i preko 1000 predmeta. Ja moram da se vratim na reformu iz 2009. godine. Kada u Pirotskom sudu u periodu od 6 meseca nije bilo nikakvih ročišta. Jednostavno, ročišta nisu se održavala u Pirotskom sudu. To je znači sve bilo u toku postupka sprovođenja te prve neuspele reforme u pravosuđu. Zatim je usledila 2013. godine još jedna, ja bih rekla, mnogo gora reforma od ove prethodne. I uvek, i u jednoj reformi, i u drugoj reformi, uvek je falilo određeni broj sudija. Imali smo, na primjer, situaciju kada je formiran osnovni sud u Dimitrovgradu, to koleginice znaju, sud u Dimitrovgradu je formiran samo sa jednim sudijom. I šta se tu desilo? Sudije iz Pirota su morale da idu na ispomoć i da rade predmete osnovnog suda u Dimitrovgradu. Samim tim, broj sudijskih izvršilaca znatno se još više se u stvari smanjio, pa je tako došlo do zastoja u svim parničnim predmetima. Znači, predmeti koje je, konkretno govorimo o sudiji Goranu Đurđiću, koji je radio kao parnični sudija, bio je premešten u osnovni sud u Dimitrovgradu, da tamo završava određene poslove. Onda sudija, sadašnji predsednik Ivan Nikolić, takođe je radio određeni period u osnovnom sudu u Dimitrovgradu. Faktički, osnovni sud u Dimitrovgradu formiran je na štetu pirotskog pravosuđa. I kod onakvog malog broja sudija došlo je, znači, do još većeg smanjenja i samim tim došlo je do zastoja u rešavanju, pre svega, kažem, parničnih predmeta. Mi svakodnevno imamo kontakte sa građanima. Sudski postupak je strogo formalni postupak. Građanin kad ode na sud, on nema mogućnosti niti može da iznese svoje probleme.
iz oblasti pravosuđa, ali zato su advokatske kancelarije otvorene za građane, znači tu se diskutuje o svim problemima, tu se kritikuju i sudije i advokati od strane građana, ne samo da se kritikuju, nego se i hvale u određenom trenutku i sudije i advokati. Znači, ja slobodno mogu da kažem da građani pre svega u advokatskim kancelarijama iznose svoje probleme i jednostavno izlažu svoj put do pravde i do ostvarivanja svog prava koje je zaista trnovit u ovoj sadašnjoj situaciji, kakva je sadašnja mreža sudova, odnosno pravosuđa u Pirotu. Marina, da još jednom prebrojimo koliko vas ima zajedno sa ovima u Dimitrovgradu. To je prvi deo mog pitanja i drugo, u kojoj meri se zadovoljna vaša koleginica, zamjenica predsjednika Višeg suda, rekla da je sve tamo potpuno ok i savremeno i tako dalje. Koliko se zadovoljni tom tehničkom stranom opremljenosti, pa ćemo onda o višem tužilaštvu. E pa ovako, znači da ponovim, imamo 12 sudija, prema odluci o broju sudija. Vi ste mladi, ali pamte se vremena ranije kada je bilo drugačije, ili? Jeste, bilo je više, obzirom da je samo Pirot bio, naš sud je bio nadležan samo za opštinu Pirot i bilo je više sudija. Sada imamo, znači, za opštinu Pirot, Babušnica i Bela Palanka 12 sudija, od 14 koliko je trenutno predviđeno odlukom o broju sudija u sudovima. Mi smo sada dobili, odnosno toku je konkurs za izbor još troje sudija za naš sud, a potrebe su za 18 prema opterećenosti. A što se tiče tehničke opremljenosti, mi smo sada, da kažem, solidno opremljeni, obzirom da je IMG grupa koja je finansirana od strane norveške vlade pomogla nama, znači dala je sredstva za renoviranje sudske zgrade, tako da imamo sada jednu i onako pristojnu pisarnicu, pristojne uslove za rad, prosto je to, imamo sada neke normalne uslove za rad i dalje nemamo dovoljno prostora, to je i dalje problem, ali da kažemo da sada što se toga tiče smo zadovoljni. Da, Miljana, idemo sad na više tužilaštvo. U drugom delu emisije, odnosno druga tema naše emisije, bit će u stvari svi ovi problemi i kako oni utiču na sporost u rešavanju predmeta. Ali ajmo najpre da damo infrastrukturu. Kako je organizovan viši sud, koliko ima i... Više tužilaštvo. Ovako, u višem tužilaštvu sistematizovano je 4 zamenika javnog tužioca i tužilac. Trenutno nedostaje jedan zamenik javnog tužioca i nedostaju 2 državna službenika. Inače, u višem tužilaštvu u odnosu na 2013. godinu povećan je obim predmeta, tako da to može da se vidi kroz statističke podatke koji trenutno imam kod sebe, ne znam da li da ih čitam ili čisto radi upoređenje, ali se iz njih vidi da u odnosu na ukupan broj primjenih predmeta da je obim posla i u višem tužilaštvu. Mi ćemo kasnije ići u detalje i o tome razgovarati, da. A zvaćemo predsjednika, upravo kažem, organizatoru predsjednika Prekršajnog suda. Recite. Veći obim posla odnosi se i zbog novih nadležnosti koje je dobila i više tužilaštvo kao i osnovno, zbog istrage pred, znači, tužilaštvo se vodi i postupak sporazumnog priznanja krivičnog dela kao i oportuniteta, što dodatno napore zahteva, znači, i dosta vremena. Što se tiče efikasnosti u postupanju, više tužilaštvo je efikasnije u odnosu na osnovno tužilaštvo, s obzirom da imaju manji broj predmeta, dobro, njihovi su, kako oni kažu, malo deblji nego naši. Da. Ali, mislim, postupanje kod njih je efikasnije, s obzirom da malte ne osnovno i više tužilaštva imaju isti broj zamenika, što nikada nije bilo, imajući u obzir obim posla koje ima osnovno tužilaštvo i broj predmeta koje ima osnovno tužilaštvo, a imajući u obzir i ovde što je koleginica rekla, naše katastrofalne smeštajne uslove koji su... To je sledeće moje pitanje, upravo to. Koji su... Za ajde, to mi reći, ne, baš su za komentar. Kakva je tehnička opremljenost, imate li sve ovo, Marina, ja se vraćam stalno na nju, rekla je super. Nažalost, mi nismo imali donatore ni iz jedne zemlje. Ništa Danci, da ništa Norvežani. Ništa Norvežani, ništa Amerikanci, mi smo ništa. Prepušteni i Srbiji, državi Srbiji. Tako da i tehnička opremljenost nije dobra, takođe kao i kadrovska, prosto, eto tako. Jasmina, sve to treba da se, znači,
Ajmo da čujemo glas naroda. Kako vi komentarišete ovo što ste čuli od Marine i ovo što ste čuli od Miljana? Opšti utisak naroda je da je pravosuđe u Pirotu, ajde da ne kažem katastrofalno, ali da zaista ima dosta poteškoća, da je pravda spora, ali opet kažem, nisu ni sudije, nisu ni tužioci krivi, zaista ne branim nikoga, govorim o realnoj situaciji, ja bih prerekla da je kriva država, jer država je ta koja je sprovela prvu reformu, koja je sprovodila drugu reformu, obe reforme nisu dale očekivane rezultate, naprotiv, stanje u pravosuđu na nezadovoljstvo naroda je i te kako pogoršano. Građani se žale, odnosno naše stranke se žale da postupci dugo traju, da se čeka na zakazivanje ročišta i duži vremenski period. E sad, kad je krivica u pitanju, okrivljenima naravno odgovara da postupak što duže traje, jer okrivljeni, ukoliko se dokaže da je kriv, on svakako dobije osuđujuću presudu, ima naravno i slučajeva gde ima i oslobađajuće presuda, ali kad su parnice u pitanju, opet kažem, parnice su glavni problem, tu su i izvršenja kao problem koji se i tekako javlja u sudu, veliki broj izvršnih predmeta čeka. O tim detaljima ćemo kasnije da pričamo. Marina, ono što me interesuje, što sam pitao i vašu koleginicu, a to je da li ima pritisaka. Vi ste mlad sudija, pretpostavljam da još uvek to ne osjećate, ali da li ima pritisaka što se tiče, ajde da kažem, stalno ih pomenjamo, baš me briga, političara, da li ima pritisaka i nekorektno ponašanje što se tiče novinara, koji traže da pre nego da se presudi dobiju određene informacije. Kakav je stav vaš o spoljnim faktorima koji bi uticali ili ne utiču na vaš rad? Ne bih rekla da bilo ko spolja utiče na naš rad. Naš sud se trudi da maksimalno nezavisno i nepristrasno pristupa svakom problemu, počev od predsednika suda preko sudija i nadalje. Držimo se strogo zakona i ovlašćenja koje imamo i trudimo se da ne podlažemo nikakvim pritiscima spolja. Jedini pritisak koji za nas predstavlja prosto je ta preopterećenost, pritisak naroda pre svega. Mi imamo, da kažem, i veliki broj pritužbi građana na rad suda, pre svega zbog te sporosti u rešavanju predmeta, za koje ne osjećamo mi lično odgovornost, ali eto prosto takva situacija i mi taj pritisak imamo pre svega. Inače, ne bi bilo reči uopšte o nekakvim uticajima sa strane, bilo od političara, novinara, niti bilo koga drugog. Dakle, što se toga tiče, samo svoji ste i nemate problem još kad bi vam obezbedili? Da, samo znači nam fali nam eto osoblje i eto to je to ili eventualno možda neka bolja organizacija, neka nova sudska mreža, ali eto mi što se nas tiče u datim okolnostima radimo stvarno najbolje što možemo i više nego što možemo, tako da... Pitanje za vas dve, dugo ste u pravosuđu, svako na svoj način. Koja će ovo mreža aman da bude po redu u kojoj ćemo da lovimo pravu i pravdu? Imali smo jednu. Da se nađe ona prava. Imali smo drugu. Ipak je najbolje bila ona prva. Pre reforme, da. Prva, da. Pre reforme i tekako. Znači, suđenja su funkcionisala, suđenja su bila u razumnom roku, sad imamo dosta pritužbe i postupci se pokreću i zbog tih suđenja, zbog odugovlačenja postupka, a ta prva reforma, u stvari to nije reforma, nego jednostavno funkcionisanje sudova do 2009. godine je, verujte, bilo zaista jedno efikasno i ništa u tom sistemu nije falilo. Nije falilo, nisu falile ni sudije, i krivice, i parnice, sve to išlo svojim tokom. Problem nastaje od 2010. godine, pa novam. I sigurno, s obzirom da se stalno govori o poglavljima 23 i 24 kao uslov za Evropsku uniju, sa takvim pravosuđem, ja ne znam kada ćemo mi uopšte ući u Evropsku uniju.